Upoznali smo se leta 82. Imao sam 6 godina i skupljao svoj prvi fudbalski album Espanja 82. Miris kesica sa sličicama bio je najlepši i najvredniji na svetu. Pogotovo kad ih otvaraš na onom zidiću u parku Kruševačkoj ulici na Lekinom brdu, pa se sve nadaš da ćeš izvući baš njega. I taman pomisliš, evo ga, kad ono neki drugi. Puno fudbalera tih godina bilo je čupavo. Za naše je igrao neki Edhem Šljivo i to je bilo smešno. Za Brazilce neki Eder i to je isto bilo smešno jer smo mu hemijskom dopisivali P. Ali svi smo u parkiću bili isključivo Maradona. Dobro, neko je bio i Zico, bilo je i par Paola Rosija, ali Maradona je tad i sad, a verujem i zauvek, ostao sinonim za nedostižnog, najvećeg, najboljeg, što uopšte ne mora da znači da je to i bio ili da neće biti boljeg, objektivno. Jedino što ovo nije objektivno. Stvar je lične prirode. I što se mene tiče, sa tugom u srcu i relativno zdravog razuma izjavljujem da će mi Maradona uvek ostati ono što je počeo da mi biva baš na ovoj sličici. Jedini i neuporedivi. Bolji od najboljeg. To sam hteo da kažem ovom prilikom o Maradoni. Inače, original mi je u albumu, a duplikata nema. Niti će ih ikada biti. Za Diego.